Aleksandra Nikolić žalila se Nenadu Macanoviću Bebici na sve što je se dogodilo sa Filipom Carim i njegovo zbližavanje sa Majom Marinković. Ne obraća mu se. On mi priča neke bajke da sam ja kriva. On ima tripove u svojoj glavi, pričala je Aleks. Meni je neverovatno kad kaže sa Aleks mi najviše odgovara, a onda bude sa Milicom, rekao je Bebica. On je hteo da pričamo, ja sam rekla, ok, ali nema nešto da se raspravlja, imaš svu slobodu. Maja, Milica, Sofija, Una, budi sa kim hoćeš, sa mnom više nisi. Znaš kako je meni, Bebice, ne mogu da objasnim, neću da kukam ovde, plačem i očajavam, pričala je Aleks. I shvatila da je uništila svoj lepi život sa Dejanom Dragojevićem. Zbog nekog muškarca koji ju je iskoristio zbog svega par dana veze.